Beograd i Srbija su ponosni na svoju antifašističku prošlost. Silina otpora i veličina žrtve koju su naš narod i građani Srbije dali tokom Drugog svetskog rata stavljaju nas u red najvećih heroja pobede nad fašizmom. I danas verujem da tu tradiciju treba da negujemo zato što predstavlja jednu od najvećih evropskih vrednosti i upravo toga i treba da se setimo na dan pobede koji u isto vreme i predstavlja dan Evrope koji svi težimo.